Dobro jutro, Boro, čujemo se. Dobro jutro i tebi i svakako i našim gledaocima. Kraj je radne nedelje, u 8 časova počela je nastava u svim školama u prepodnevnoj smeni, pa i u tehničkoj školi. Mi smo na trenutak izdvojili deo projektnog tima i profesora Bojana Ćirića. Reč je o timu o kojoj smo mi pominjali ranije kada su osvojili nagradu za ono što su radili, a reč je o projektu koji se zove Pametna vrata. Međutim, oni su međuvremenu nadogradili taj projekat, uradili nešto novo, prezentovali ga nedavno u Nišu na elektronskom fakultetu, pa ćemo danas malo i o tome. Profesore, recite nam danas, da kažemo, u vreme kada je mladima potrebna praktična nastava uz spoj moderne tehnologije, koliko su značajni ovakvi projekti, a onda ćemo se vratiti na projekat i šta ste to umeđu vremena uradili. Dobro jutro pre svega vama i vašim gledocima. Danas, izvinite, danas u tom vremenu, kako se popularno zove Internet of Things vremenu, kad se sve više i više uređaja povezuje na internet, veoma je značajan rad na ovom nivou, znači maturanti naše škole, da se upoznaju sa tim i da mogu da uspešno odrade neki projekat vezan za povezivanje uređaja na internetu. Tako da mislim da im je veoma značajno i meni je to bio cilj da pobegnemo malo od teoretske i praktične nastave iz učionice u radionicu, da to što isprogramiramo, naučimo da isprogramiramo na časovima, da možemo da primenimo, da sklopimo neki uređaj i da vidimo kako sve to funkcioniše. Jer sama ova priča oko uređaja koji su povezani na internetu nije samo projektovanje uređaja ili samo programiranje, već je sklop svega, sklop elektronike, programiranja, bazu podataka. Konkretno u ovom projektu imamo veoma lepo isprojektovanu bazu podataka koja vodi evidenciju o korisnicima. Tako da jedna sveobuhvatna celina koja ne poveže samo programiranje, nego maltene svo njihovo znanje koje steknu može da se ubaci u taj projekat i da to ispadne na kraju veoma lepo. E sad nam recite, šta podrazumevaju pametna vrata? Pa pametna vrata su baš, kao što sam rekao, sistem, ono, bukvalno rečeno, vrata povezane na internet. Imamo taj deo kontrolerski koji se nalazi lokalno, on je povezan na internetu i čeka očitavanje kartice. Mi smo za sad imamo samo očitavanje tih RFID kartica. U planu nam je da stavimo i biometriju, otisak prsta i kameru za prepoznavanje lica. Za sve to smo ugradili podršku u našoj bazi, u backendu, na serveru, sve to imamo. Samo čekamo da imamo sredstva da kupimo tu dodatnu opremu i da to sve lepo sklopimo. Generalno, ta vrata su veoma zanimljiva iz te perspektive gledano, zato što kontrola i nadzor i sve ide preko interneta. Znači, razlikuju se od dosadašnjeg sistema gde, recimo, sve se radi lokalno, pristup odobren, nije odobren i to. E, ovde možemo da, kad korisnik pokuša da pristupi, tačno na svim uređajima, koji imaju pristup internetu, vidi se da li je na tom ulazu, na tim vratima, da li je odobren pristup, nije, kome je odobren i kako. To sad za nas laike, pretpostavljam, znači kad putujemo da možemo da kontrolišemo vrata svoje kuće, stana ili slično. Tako je. Postoji web aplikacija koja je živa na serveru i kojoj možemo da pristupimo. Sad je trenutno javna, znači može bilo ko sa uređajem koji je povezan na internet da pristupi. U daljem planu je da se to zatvori, znači da samo korisnici sa određenom vrstom autorizacije mogu da pristupe i da vrše monitoring tih vrata. Na više načina škola održava kontakte sa fakultetima, da kažemo, tehničkih nauka, vaši učenici su često tamo, eto, nedavno ste imali priliku da upravo ovaj projekat prezentujete i na elektronskom fakultetu u Nišu. Da, veoma sarađujemo sa elektronskim fakultetom, baš par godina unazad oni su ubacili u tim takmičenjima i srednje škole i redovno nam stižu pozivi za učešće na tom takmičenju. Sad ove godine smo baš ta pametna vrata nosili na takmičenju, veoma su zapaženo, nismo dobili nažalost sad neku nagradu međutim, tu bih izdvojio da recimo sad ove godine veoma velika konkurencija bila i da je prvo mesto osvojio rad koji prati doktorsku tezu jednog studenta elektronskog fakulteta, tako da je konkurencija bila izuzetno jaka. Naš rad je veoma zapažen, na praktičnoj demonstraciji u holu elektronskog fakulteta je veliko interesovanje izazvao, tako da sam ja zadovoljan učinkom.
Odlično, hvala. Eto, čuli smo profesora koliko je značajno, da kažemo, za đake upravo ova kombinacija praktične nastave i jednog ovakvog projekta, a sada ćemo da čujemo i učenike. Evo, reci nam, u pitanju su maturanti, kako se zoveš i reci nam koliko je tebi bilo značajno da učestvuješ u jednom ovakvom projektu? Pa, zovem se Milan Milojković, učenik sam 4. razreda tehničke škole, smer informacijone tehnologije, znači meni je značilo zato što sam mogao da vidim prvobitno kako će naš projekat da prođe i videli smo radove drugih učenika, studenata elektronskog fakulteta koji su veoma fascinantni. Da li može da da neku dobru ideju o tome kako bi trebalo da se razvija tehnologija? Svakako jedno novo iskustvo i širenje znanja za vas. Reci mi, koji su tvoji planovi dalje? Da li si usmeren upravo ka elektronskom ili nekom drugom fakultetu? Pa da, teo bih da upišem elektronski fakultet, zato sam bio tako i srećan da odem na takmičenje. Odlično, hvala. Mi ćemo ovoga jutra čuti samo deo projektnog tima, s obzirom da su ostali na času gde rade testove, pa nećemo ih ometati. Reci nam ti svoje ime i prezime i kakvi su tvoji utisci sa prethodnog takmičenja, ali i sa ove prezentacije na fakultetu. Dobar dan, moje ime je Nenad Pavlović, učenik sam 4. razreda tehničke škole, smer informacijalne tehnologije. Ja sam veoma zadovoljan ovom našom prezentacijom i dosta mi znači učešće na toj prezentacije na elektronskom fakultetu. Šta ti planiraš da upišeš? Isto elektronski fakultet u Nišu. Reci mi, eto, 4. si godina, tu si od prve godine jedan, da kažemo, smer koji je sve popularniji, bez obzira što je bio popularni pre 4 godine. Tvoj utisak od onog momenta kad si upisao ovaj smer do danas, koliko si u tom praktičnom delu zadovoljan nastavom? Ja sam i više nego zadovoljan praktičnim delom našeg obrazovanja. Saznali smo puno stvari o praktičnim primjenama informacijonih tehnologija i programiranja u sve. Hvala, želimo i tebi uspeh i sada ćemo čuti i 3. člana tima koji je u mogućnosti ovog jutra da nam se obrati. Reci nam kako se ti zoveš. Dobro jutro, ja sam Veljko Milanov, učenik tehničke škole smeri elektrotehničkih i informacijonih tehnologija. Reci nam, zašto si ti odabrao upravo ovaj smer i da li si sad kao maturant kad vratiš film ti zadovoljan znanjem i da kažemo veštinama sad koje si stekao ovde? Planirao, kad sam završio 8. razred, gledao sam nešto što računao sam da programiranje kao predmet mi se sviđao, išao sam na takmičenjima u osnovnoj iz informatike pa sam upisao ovaj smer i sviđa mi se kako ovo školovanje i generalno dobro. Reci mi, ovaj projekat pametnih vrata, šta si ti konkretno radio, mada ste delovali kao tim i koliko ti to doprinosi celokupnom tvom srednjoškolskom obrazovanju? Radio sam na web aplikaciji i pošto planiram da upišem nešto u struci, znači mi mnogo jer donosi novo iskustvo i eto, zahvaljujemo se, kažem opet, delu projektnog tima. Dvojica učenika su na času, vrlo je važno da radi i taj teorijski deo i testove. Ono što takođe jeste značajno da se sistem obrazovanja prilagođava mladim ljudima gde možemo da kažemo da oni jesu zahtevni s obzirom na njihova znanja, ali i želju da ih unaprede upravo u smeru informacionih tehnologija, a ono što proizilazi jeste rezultat poput pametnih vrata kao što smo sada čuli. Studio.